На данъчни конференции за новинари Съвет за полиоприроди до СНС са представи проектът Интегрална защита и контроли са на производния повърча. Цил проектът е да се избегне непотребна употреба хемиски препарати у полиоприроди и производи здрава храна. Наша ciljna група биће повртарска производња и у питању контроли са на производња, значи наше повртарске производње, тако да ће наша служба i Savet za poljoprivredu kontrolisati tu povrtarsku proizvodnju u smislu tretiranja herbicidima, pesticidima, insekticidima. Znate jako da je hemijska industrija napredovala, znate šta se sve prodaje. Naši poljoprivredni proizvođači, što iz neznanja nekog, što da bi predupredili neke štetočine, neke bolesti, koriste svakakva sredstva i nedozvoljena sredstva i prekomerne doze. Hrana nam je zatrovana, tako da ćemo mi, znači, sa tim projektom njih kontrolisati. U projekat bi bilo uključeno javno preduzeće Komunalac, tako da bi proizvođači na zelenoj pijaci dobili posebno obeležene besplatne tezge na kojima bi prodavali svoje proizvode po nešto višoj ceni. O finansijskoj strani projekta i učešću Instituta za pesticide i herbicide govorio je član Saveta Miroljub Vidanović. Radi se o 1.100.000 dinara, od toga ide 550.000 ili 5.000 eura za, znači, usluge Instituta za pesticide i herbicide iz Beograda, jer oni traže minimum 100 uzorka na godišnjem nivou. Laboratorijska analiza jednog uzorka je 50 eura, tako da naše učešće i učešće povrtara u celom projektu je negde na nekih 550.000. Mislim da stvarno to nije neka velika suma, čak smo mi spremni i da, znači, deo koji se odnosi na zarade i na učešće stručnjaka koji će raditi na tom projektu, svedemo na minimum. Savet za poljoprivredu SNS je već dva puta pokušao da uvrsti ovaj projekat u godišnji plan lokalne samouprave, ali je on oba puta odbijen. Kada bude konstituisana vlada, ovaj projekat će Savet za poljoprivredu ponuditi i resornom ministarstvu.